Pevačica Anđela Ignjatović, poznatija kao Breskvica, ogromnu pažnju javnosti je, pored svoje muzike, privukla zbog veze sa Vojažem, sa kojim je započela svoju karijeru. Pošto su raskinuli, njihov pre svega raskid je razočarao gomilu njihovih fanova, ali Breskvica je vrlo brzo našla novog dečka. Do sad je objavljena samo jedna fotografija na kojoj je pevačica sa novim dečkom, ali sada je konačno poznato kako izgleda dečko koji je osvojio Breskvicino srce. U pitanju je Nikola Stanisavljević i on je od Anđele stariji 8 godina. Zaposlen je u policiji i veliku pažnju posvećuje teretani i oblikovanju mišića. Nakon raskida veze sa Vojažem, Breskvica je uplovila u novu vezu, ali ona uopšte ne želi da priča o svojoj novoj vezi. Ona ovog novog dečka toliko krije od očiju javnosti i ništa ne priča o njemu. Možda se naučila i opekla sa Vojažem, zato što im je veza bila baš transparentna i svi su znali sve detalje. Breskvica je početkom godine za Telegraf izjavila za svog novog dečka: on je neko ko voli svoju privatnost i ja ne želim da ga pokazujem, ako on to ne želi. To je okej i nema nikakvih problema među nama zbog toga. Prosto ja imam svoj posao, on ima svoj posao. Mi smo stalno zajedno, mi se ne odvajamo. Prosto, on nije neko ko želi da se eksponira i ja to poštujem, rekla je Breskvica, ne razmišljajući o Tananoj Vojaževoj dušici. Šta vi mislite o Breskvicinom novom dečku? Kako vam se sviđa? Da li vam je bolji frajer od Vojaža ili gori? Pišite mi u komentarima i subscribeite se na Trending.